čovek ne postaje mlađi, samo stariji, glasi stara jevrejska mudrost. Stariji ljudi su često nepravedno smatrani za beskorisne, ali i stari hoće da žive, žele da budu korisni i društveno aktivni, a da li im se posvećuje dovoljno pažnje? Mislim da imam dovoljno i od mojih najbližih i od mojih učenika i saradnika i stvarno puno im hvala. Imam poštovanje i stvarno presrećna sam zbog toga. Ja imam dovoljno pažnje od svojih i od dece i od komšija i za moje godine, za moj radni staž, u penziji sam. Išao sam i u banju, bio, provao sam se dobro. Imam najbližih, imam sina, unčade i tako. Posvećuju vam pažnju? Da. Starost ili bolest ne bi trebalo da budu razlog odbacivanja ljudi. Upravo sa tim ciljem Društvo za afirmaciju invalida Feniks već godinama organizuje poselo Feniks i prijatelji, kojim je ovog utorka počeo i program Starima s ljubavlju u okviru oktobarskih dana solidarnosti sa starijim ljudima. Znate, kada neko kaže starost, odmah pomisli na smrt. Ne, to je doba, nije džaba rečeno zlatno doba ili treće doba, koje pokreće u stvari onu unutarnju volju i želju za životom čoveku. Biće bolje ako budeš tu, da ljubav pobedi. Mnogima su ta posela jedini izlazak iz kuće. Ovo veče zaista je odisalo pažnjom i ljubavlju. Ljubav, o njoj peva u svakoj svojoj pesmi Bane Krstić iz Garavog sokaka. Rado ju je podelio sa svima na Feniksovom poselu. Ovo je jedan jako dobro organizovan događaj. S druge strane sam srećan što smo uzeli učešće u obeležavanju dana starih u Staroj Pazovi i uopšte dana starih. Tako da ovde se osjećam kao maltene kod kuće i samo jednu poruku koju mogu da kažem za vaše gledaoce, da se ne živi ni sa istinom, ni sa lepotom, nego se živi jedni sa drugima. Dobrom raspoloženju doprinjeli su stalni gosti Feniksovih posela dr. Brujica Milojević i Janče Merski Čeme. Program Starima s ljubavlju, namenjen podsticanju porodične, susedske i građanske solidarnosti prema starijim ljudima i afirmaciji vrednosti aktivnog starenja, već šestu godinu organizuje Centar za socijalni rad. Meni je drago da smo se mi ovog oktobra sabrali u ovako jednoj vrsti programa i da se u stvari svi slažemo u tom jednom da jedni na druge treba da se oslanjamo i možemo da se oslanjamo. Svaki utorak u oktobru biće organizovana druženja, književne, poetske i muzičke večeri, a u prostorijama kluba za dnevni boravak mogu posetioci da pogledaju i etnografsko-dokumentarnu izložbu na temu Zlatno doba Srema autora Milivoja Kovačevića.